Dragi gledoci kanala Media Group 011, dobrodošli na još jedno izdanje Narodnog sabora koje se održava ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Dobro večer učesnicima Narodnog sabora. Večeras sa nama Verica, Slaven. Ćao. Večer ćemo početi sa Vericom. Verice, ono što je aktuelno, evo danas. Zlatna Gamila. Prijavljena. Ukradena, pa ja govorim to već oko 5-6 meseci. Imamo divnog predsjednika koji krade poklone. Mesto da ostavi to kao kako zakon nalaže, da to bude državna imovina, da bude eksponat, u krajnjoj slučaju da da na aukciju pa da proda, da pomogne nekoj sirotinji. Ali ne može, ta Kamila košta 800 dinara, ali slika Sveti Nikola, koja je dobio od Lukašenka, ona je najskuplja 1000 dinara. Čekajte momena, sad bi ja mogao da kupim, evo, da vam platim, Pa i ja bi mogla... Evo, 1000 dinara i da kupim... Pa i ja bi kupila, ali ne može, predsjednik je to pokupio i odneo kuću. Nije, ostavio... To je državna imovina, po zakonu. Sve što je skuplje od trećine prosečne plate, to je državna imovina. Ali šta ćemo, kad kradu na sve strane, pa i on malo da se ide. Pa ako se sećate, pričala sam, odakle mu pare da školuje ćerku sa kobrama, da je čuvaju i sve to. Od njegove 100.000 plate, stvarno ne može. Verice, ali zakon postoji, mora da postoji za sve. Palo mi je večeras na pamet da vas baš ovo pitam, jer smo ne tako davno, ajde kažem, pre par meseci razgovarali baš o tim poklonima. Evo danas se recimo Nemanja Šarović u javnosti pojavio sa slikom Zlatne Kamile. I onako vrlo, vrlo je zanimljivo. Ali ono što bi vas recimo ja večeras pitao, obzirom da sinoć niste bili prisutni na Narodnom saboru, a sinoć smo, da kažemo, imali onako šokantnu vest iz Sjenice. Dobro. Vezano za sudiju koji sudi u sudu sa nanogica. Da li je to moguće u zemlji Srbiji da se pojavi, evo, mi smo izašli sa takvom vešću u javnost, evo upravo ovde u okviru Narodnog sabora, da li je to moguće? Moguće. Zove, u Sjenici postoje 5 sudija. Baš sam, gledala sam ovaj vaš izveštaj sinoć i baš sam pogledala, postoje 5 sudija. Od jednog, međutim, je i taj gospodin Ljubodrag Vučurović, tako nešto, podsjeti me, je li tako beš? Jesi, prezime Vučurović. Vučurović, Ljubodrag se zove, on radi tamo, znači jedan od 5 zaposlenih sudija. Ovde spomenuli ste i katastar. Mnogi govore, a i ja sam osetila po svojoj koži, da je katastar leglo korupcije. I ja opravdano sumnjam da je to 90% tačno, naročito u ovim malim mestima. Ljubodrag, simpatično ime, neobično ime, Vučurović, tako beše. Da. Jel Vučurović? Može da žari i pali. Ali zato na nogicu 5 meseci je nosio Srđan Žunić, nije mogao da izađe iz kuće. Da, baš smo sinoć, evo recimo pravili poređenje, smo pravili sad imamo da, službeno lice, službeno lice ali je sudija.
u okviru pravosuđa, sudije... I dalje sudi. I dalje sudi, a neko, zbog koja da kažemo političkog aktivizma, naravno. Ili slučajno Monah Antonije što ne može da dobije dozvolu od policije da održi litiju koja traje 6 godina. Monah Antonije ispada da je velika opasnost za ovu državu, a nije u opasnosti država što mu radi sudija u Sjenici. To su male opštine, oni su gazde, sudije su bogi batina tamo. Mogu da valjaju šta god hoće. Tako da, opravdano sudno. Da, svih 2000 ugovora da je tako. Verice, hvala puno da pitam malo i ostale učesnike. Večera sa nama Milivoje Šakota, Aleksandar Backović. Aleksandre, dobroveče. Aleksandre, evo večeras razgovaramo o raznim stvarima, evo, aktuelna je Zlatna Kamila danas u javnosti. Nešto, tu Zlatnu Kamilu su njemu poklonili pa je on odneo kući, ili tako? Tako je. Pa baš me čudi od Vučića. To je inače, želim mu, ako Bog, ja mu želim, nije lepo, ja sam vas pitao dok u pravoslavlju, od 5. godine sam išao u crkvu na veronauku, ali mu želim da umre ako Bog da do sutra, ali nismo mi ta sreća. Iskreno. Jel stvarno to je jedan od retkih kome to želim. E, sad, moje neko pitanje, da li zbog toga njemu nije dobro, pošto je Nemanja Šarović imao danas konferenciju za novinare i iznašao sa određenim detaljima vezano za taj poklon, te Zlatne Kamile, pa možda zbog toga nije dobro? Pa ne znam, to je bilo, on je, pre toga mu nije bilo dobro. Ali danas izašlo, ako si slučajno video vest pre 2-3 sata, da će se ovo, da je ovo on potpisao i da će se ovo dešavati, što se dešava na Kosovu, da će biti ove tablice kosovske, da će samo biti nalepnice, ono, i da će se uvesti reciprocitet, da ni oni, ni mi, ni ljudi iz Kosova kad ulaze ne plaćaju, ni mi kad idemo na Kosovo da ne plaćamo one neke što oni plaćaju kada ulaze ovde. Tako da, eto, to je ono što, ali to je on potpisao inače, samo on plavi neku ražnu dramu i frku, a sad danas postoji opcija to oko Kosova, postoji opcija neka afera, i postoji treća opcija da će možda uvesti covid pasoš ili zaključavanje, pa da ne bude deo, nego eto kao taj zli krizni štab je to, a nije Aleksandar. Aleksandar, evo, sinoć smo ovde okolo Narodnog sabora imali jednu šokantnu vest koju smo pronašli na društvenim mrežama. Da u Sjenici postoji sudija koji sudi sa nanogicom. Sa nanogicom. I njegov zapisničar ili tako nešto. I iz katastra je čovjek. Da, iz katastra. Pa, mislim, kako to vama, evo, deluje, mi smo čak pravili, evo, poređenje sinoć upravo na, da kažemo, ajde, na Srđana Žunića smo aludirali u jednom trenutku da je Srđan proveo 5 meseci sa nanogicom bez, ajde, prava na internet, bez... Na bazi manje više niče. Na bazi, ajde, samo političkog aktivizma. Kako to sada evo vama deluje? Pa meni to deluje jednostavno, to je u malim sredinima tako, ali mi je neverovatno. Ja zamišljam samo da je neko mom pradedi tako nešto došao u manjoj sredini, tako i pošto je on iz manje sredine, da ga maltretira. Ja mislim da taj čovjek ne bi bio živ, iskreno. Ili da ga na neki način reketira, da mu traži neke pare za nešto što treba on da mu završi, što je njegov posao. Jer oni su, pretpostavljam šta su radili ljudima, da bi brže izdavali dozvole, uzimali reket, ili ti mito, ili reket, kako god okreneš, to sve jedno, jedna druga reč, da se iskoriste. Uknjižavali su neka imanja na nekog drugog, gde isto zna se da Srbi oko metra imanja znaju se pobijaju. Evo, znam jedan apsurd najveći, u selu kod mog kuma, selo je negde tamo, Đavolja Varoš ili taj kraj, dva čoveka su dobili od svih, znači od svih meštana dozvolu za 150 hektara. Znači, da njih podele dvojica po 75. I oni su se posvađali oko 100 metara sa 30 metara. Verovali ili ne. A 150 hektara da podele njih dvojica su dobili od svih. Svi su im dali, čak i napismeno. Ja mislim da su im dali, da oni to obrađuju, pošto imaju razno domaćih životinja i sve to, znaš već kako ide na selu. Oni su se posvađali oko 100 puta 30 metara. Tako da, to su te priče gde su oni verovatno dobijali mito, gde su svašto radili, naravno, tome je lako ući u trag, jel te? Nekad su verovatno, po znacima navoda, načepili neko ko je iz grada, ko ima neke veze u gradu, pa on to lako uspeo da im vrati nazad. Mislim, to je kod nas
sigurno 75 godina praksa, verovatno i ranije, ali sigurno 75 godina praksa. Jel ti znaš da transfer ti ide ovako, KPU, SPS, TS, SNS. Znači, ali, po meni obavezno SPS i SNS treba zabraniti posle ovog svega. Čak i DS je diskutabilan, ali ovi su baš ono pokazali da su kao KPU, razumeš, da su identični, da identično rade, samo je Vučić sublimirao i on je najgori cvi. Jel on na najperfidniji način to radi, on neće ti dođe sa nekim crnim mantilima, razumeš, on će te razvali u novinama. I ti si gotov, razumeš. Ne moraju oni crnomantilaši da ti dođu i da te odvedu. Nego u novinama te radi, ti si gotov, tebe i rodbina više okreće glavu od tebe, razumeš. Onda može na raznorazne načine da te primora nešto uradi, pošalje ti neku, ako si oženio ženu, ne znam, ili ti namesti neku kao napastovanje, silovanje ili tako nešto. Ili napiše, ili napiše, ili napiše prijavu. Na najfiniji način, pazi, ne mora ništa ono da napiše bude... Napiše prijavu da smo vodili ja i Aleksandar protest u 3 sata do 29, a nismo bili tu, ali dobro, ajde. I to može da se desi. Može i to. Aleksandre, hvala puno. Pitat ćemo malo i Milivoje. Milivoje, evo je jedno pitanje za vas. Kako vi očekujete rešenje kosovske krize? Na koji način da se reši? To je moje evo, neko uopšteno pitanje posle svih dešavanja, posle svega što se dešava. Da. Pa onaj, teško je to reći, ali u svakom slučaju kosovski problem ili kosovsko pitanje se ne može rešiti brzo. Znači, svaki problem koji je dugo nastajao treba mu najmanje toliko vremena da se popravi. Znači, to su ono elementarne životne zakonitosti, tako da ako neko da kada ima neko suprotno mišljenje od ovoga, ono je po meni neutemeljeno. A što se tiče konkretno kako, pa ja sam to ona jedan put rekao, znači daj Bože patriotsku skupštinu koja će proglasiti deo Republike Srbije, znači Kosovo okupirano teritorijom i da Kosovo ima takav status. Naravno, država Srbija mora da vrati ingerencije rezolucije 1244 i da Srbija jača sebe iznutra, znači da bi Srbija vratila Kosovo i bilo šta uradila na da kažem za Srbe u regionu i, a time i za svoju samu organizaciju proširenje tržišta i tako dalje, ona mora ojača sebe unutra. Znači Srbija mora da krene iz Beograda nadalje. Dakle, eto, ja se nadam da osobno na to da globalizam i ekumenizam završavaju svoju misiju, time i ovo, da kažem, zavađanje naroda u bivšoj Jugoslaviji ili na Balkanu, naravno sad su tu na terenu i dalje ostale ove kriminalne grupe koje i one imaju sada najveći utjecaj, najjači utjecaj, jači utjecaj od Evropske unije i od Amerike. E sad, kako će se sa tim kriminalnim grupama koji švercuju drogu, naoružanje? Danas je nešto Medović pričao na RTS-u vezano za razmjenu tovara, droge i oružja u Crnoj Gori. To je stvarno nevjerovatno slušao. I tako, znači, Kosovo moramo zauzeti svoje stanovište. Koji je stav naš prema Kosovu? Dakle, definisati to kao primjerno okupiranu teritoriju i naravno čekati momenta da se srpska zemlja oslobodi i vrati u ingerencije države. Ali bi vi tako rešili kosovsku krizu? Pa jedino tako je moguće, ja mislim. Milivoje, hvala puno. Molim. Dragi gledalci kanala Media Group 011, to bi bilo sve za večerašnji Narodni sabor. Hvala vam na pažnju.